očekivanu promociju romana Crnotravska komendija Miroslava Kostića Koleta. Oni koji su pre mesec dana bili ovde, verujem da su odbrojavali dane do današnje večeri. I ta večer dođe. Ja vam želim da uživate u njoj. Hvala. Ja želim da vas pozdravim u ime kluba Mala ptica, kluba ljubitelja lepe pisane reči. Za one koji su prvi put sa nama večeras ovde, želim da dam neke informacije. Klub Mala ptica ovde održava književne večeri dva puta mesečno, znači prvog i trećeg utorka u mesecu. Klub je osnovan sa posebnim ciljem. Kao prvo da podstaknemo i pokrenemo nekakva kulturna dešavanja u našem naselju. A drugo, da pokrenemo i afirmišemo mlade i talentovane pisce, da im pružimo podršku u tome što rade, da im omogućimo javne prezentacije svojih dela i takođe da im omogućimo izdavaštvo. Književni klub Mala ptica nazvan je po romanu Mala ptica Nome Dimića. Mi smo želeli da naš klub nosi to ime, odnosno da se približimo ličnosti ovog velikog čoveka, izuzetnog romansijera, utopisca i pesnika. Tako da dali smo sebi zadatak da na svakoj našoj književnoj večeri pomalo oživljavamo njegovo već pomalo zaboravljeno delo. Tako da i večeras, što činimo svako večer, što je naša uobičajena praksa, čućemo po neki detalj iz njegovog obimnog opusa. Ja sam večeras odabrala jednu kratku pesmu iz njegove knjige pesama Čitulja, koja se zove Putovanje po Srbiji. Staza se tvoja odgrće nesana, makar ruj po stranama se javi, otvaraju se tvoji rudnici pesama. S jeseni na stolici sunce, zraci ozdo i strava biju, kamenje se zvrda kruni i na put pada i ona surada sa mnom kroz Srbiju. Eto, to je što se tiče Nome Dimića. A sada, pre nego dam reč našoj bibliotekarki i članu kluba Mala ptica, da pročita belešku u pisu i da krenemo u predstavljanje knjige Miroslava zbog koje smo se svi večeras okupili. Pre svega želim da izrazim veliku zahvalnost kao prvo gospodinu Veljku Diniću, koji je omogućio izlaženje samog romana svojom donacijom. Tako da, zahvaljujući tome, mi imamo 200 primeraka od odštampanih. Međutim, to nije sve. Da bismo štampali kompletan tiraž, već u napred su se za to pobrinuli gospodin Boško Stevanović, Danilo Dikić i Velja Stamenković. Tako da ja njima izražavam javnu zahvalnost, jer će Crnotravska komedija moći da izađe u punom tiražu. A sada, Tanja. Miroslav Kostić Kole, rođen je 13. decembra 1955. godine u Vranju. 1959. se naseljava u Bajincima. Osnovnu školu je završio na Mejanama, a po završetku građevinske škole u Crnoj Travi počeo kao pečalbar sa 17 godina u Lisini na crtnoj stanici, a završio sa pečalbom na poštanskoj štedionici u Beogradu 1984. godine, kada je završio i novinarsku školu pri Institutu za novinarstvo u Beogradu. Zatim je radio kao bibliotekar i novinar saradnik u više fabričkih listova u Beogradu, da bi kasnije bio i glavni i odgovorni urednik lista Mladi radnik u Sindikatu Srbije. A za svoj doprinos širenju kulture među radništvom u vreme pečalbarina dobio je visoko priznanje Mali majski cvet Sindikata Srbije 1988. godine. Sada pri kraju svog radnog veka u građevinskoj školi u Beogradu radi kao nastavnik. Po njegovoj poemi To su moji dani, koju je Politika Ekspres objavila 1984. godine, snimljen je dokumentarni film koga je Beogradska televizija emitovala 1988. na drugom programu u serijalu Jedan autor, jedan film. Piše i objavljuje poeziju.
Do sada je objavljivao poeziju u Politici Ekspres, Ninu, Savremeniku, Studentu, Stremljenjima, Radio Beogradu, Jesenjinu, književnim novinama Svitak i po književnim zbornicima i almanasima. Objavio je sljedeće knjige: Izabrane pesme, Vatrište, Beleg, Vrgnuće, Sonetna pletenica, Cirkus, Medenica, Tugo budi moj dom, Put za evakuaciju, Sunčanik, Talakov Komarđika i Crnotravsku komediju. Zastupljen je u čak 8 antologija. Dobitnik je mnogih književnih nagrada. Nagrade zadužbine Ivo Andrić, Scene Crnjanski, Banatsko pero, Zlatnog pesničkog prstena, Zlatne povelje na 13. Međunarodnom festivalu poezije i pesnika u Subotici, Jugoslovenska rozeta, Šumadijske metafore, Kulturnog kluba Vojvodine, Kulturnog kluba Vojvodine po drugi put, Šumadijske metafore, specijalne nagrade za lepotu poezije, specijalne nagrade za lepotu poezije drugi put, Bronzani pečat, povelju udruženja književnika Branko Miljković, predsjednik je književnog kluba Đuro Salaj, Scene Crnjanski i Mala ptica. Član je udruženja književnika Srbije. I evo sada na početku ja ću dati jedan mali uvod u samo delo pre nego Miroslav uzme reč sa recenzijom koju sam napisala na ovom knjigu. Život koga više nema. Moj prvi odlazak u Bajnice je imao za mene samo jedno značenje. Dolazak u netaknutu prirodu, na visinu od oko 1600 metara nadmorske visine, susret sa ponekom u divljinu posađenom kućom i tek ponekim čovekom koji deo godišnjeg odmora provodi u kući svojih predaka. Ni po čemu se ne bi moglo zaključiti da su nekada nečim što liči na kolski put, kojim protrčavaju zečevi, nekada išlo volovska kola, a da su sadašnji prelepi proplanci puni malina, nekadašnje njive tada pune žetelaca. Za pisca ove neodoljive priče o Tali i Savri, dolazak u Bajnice znači pristizanje na ruševine života čitavog jednog naroda, koji se na njegove oči surovavao, odnoseći jezik koji niko na svetu više ne govori i običaje koji su gotovo zaboravljeni. Njegov dolazak u ove prostore je samo susret sa svim vrstama uspomena vezanih za život koga više nema i kućama koje se poput pečuraka suše i nestaju. Smeštanje radnje u ovakav prelepi deo Čemernika čitavom romanu daje posebnu draž. A oslikavanje ljudi koji su bez obzira na poneku ličnu grešku u dubini duše čisti, iskreni i pošteni uveličava utisak lečitosa. Kada se toj prirodnoj lepoti pridoda mladost, dobrote i ljubav, čini se kao da su složene sve puzle velike slagalice, ali tako bar samo počinje Tala, poveća pesma u prozi, koju autor isprva nije ni hteo da objavi. Ova ljubavna pesma je ipak zaslužila svaku pohvalu i predstavlja odličnu okosnicu čitavog romana. Pisana je u velikom romantičarskom zanosu, idealizuje ljubav koja prelazi preko svega, da bi ličnom srećom nagradila aktere, a svojevrstnim jezikom i duhom u kome je nastala, opčinila čitaoce. Po završetku ove pesme, autor je shvatio da ima još tako mnogo da ispriča, što u pesmi nije stigao. Poželeo je da opiše čitav jedan narod u njegovom vremenu, njegovim jezikom i u njegovom staništu. Tako je nastao ne samo jedan po mnogo čemu specifičan roman, već istovremeno veliki monografski zapis, te stoga ima osim književne i istorijsku vrednost. Nabrajaju se ne samo sela, već i mahale sa porodicama i potomcima, nižu imena planina, brda, ali i sasvim uskih geografskih predela, originalna starinska lična imena.
Za roman se ne može reći da je autobiografski, ali ima indicije da sadrži nešto od života pisca koji je čitavo detinjstvo, koga se seća, proveo u dodiru sa prirodom i ljudima koji žive u ovom kraju. A zar bi neko i mogao bolje da opiše ovaj život od onoga koje svakoga dana na putu do škole prelazio peške 24 km i čuvao ovce i krave po padinama Čemernika. Za razliku od pesme Tale, koja ima happy end i koja odiše prirodnim humorom, roman Crnotravska komedija već na kraju prvog dela koji je sličan i pesmi ima oštar zaplet i mnogo drame, da bi se kroz sliku života jedne porodice dodirnula sva ona mučna pitanja i problemi koji muče ljude uopšte, a poseban akcenat stavio na ono što je samo crnotravsko i više ničije na svetu. Roman nije pisan književnim jezikom, a ideja za to je verovatno potekla iz Tole Manojlovića Mome Dinića. I Kostićev junak priča svoju priču. Drži monolog najvećim delom romana, glumeći mudrog i duhovitog seljaka, čije se misli mogu preneti samo maternjim jezikom, u cilju očuvanja autentičnosti naroda i kraja, ali je autor otišao i dalje od ovoga, maksimalno obogaćujući svoj spis zaboravljenim rečima, u cilju evociranja jezika koji je nepovratno nestao i kakav zna možda još samo po neki stariji crnotravac, rasut po belom svetu, ne računajući svega nekoliko čoveka na čitavom Čemerniku koji su se zavetovali planini. Ovaj prelep roman, pisan na crnotravskom dijalektu, namenjen je prvenstveno ljudima čiji koreni potiču iz regije Crne Trave. Da bi ga ostali mogli razumeti, moraju da koriste rečnik. Naš pisac, Radoslav Stojanović, se latio posla da sastavi crnotravski rečnik sa 25.000 nepoznatih reči. Naime, ovu su teritoriju, naseljenu Srbima, prvobitno gazili Turci, pa jezik sadržao je dosta turcizama, a blizina Bugarske i pohodi Bugara učinili su da u jeziku ima poprilično i bugarizama. Iako se ne koristi književni jezik, već originalni dijalekt, roman ima sve druge odlike književnog roda. On pre svega vrvi od metafora. Često se priča prekida poezijom. U stvari, ceo roman je jedno veliko pevanje. Na mestima gde je navođena čista poezija, ponekad su zapisane narodne pesme i izreke, pa pisac to navodi kao ukazivanje svoje babe ili svog dede. A kada iskazuje svoju ličnu poeziju, on kaže da je to poteklo iz Belčine glave. Njegova pesma, Kude se denuše, onaj melem kitke iz našog gradinče, ni po čemu ne odudara od najpoznatijih i najljepših narodnih napeva. A gomila opisa intimnih odnosa Belča sa devojkama ili talom ni malo nisu vulgarni kao ni psovke, zahvaljujući originalnom jeziku. U običajima crnotravskog kraja bajanje se često koristi, a verovanje u vračare i govor sa mrtvima su sastavni deo života. Tako Belčan jednog trenutka ne sumnja da će naći talu u Kaluđerici prema preciznom opisu grada Vračara, pa se zapućuje u Beograd, niti sumnja da bajanje neće biti uspešno kada se tera kiša ili leči koza. A naricanje tale na očevom grobu i razgovor sa njim su vrlo impresivni. Ona uzima kesu sa novcem sa groba, duboko verujući da joj ga je tatko dao, i to tako da je niko ne bi uverio u bilo šta drugo. Impresivan utisak ostavljaju opisi sahrana i Belčave i Taline majke u planini, gotovo neshvatljive za život u Srbiji u 20. veku. Belčo svoju majku sahranjuje potpuno sam, jer nema ljudi ni blizu oko njega. Stavlja je u nekakav sanduk koji vuče oko 4 km uzbrda na seosko groblje, a Tala majku sahranjuje u dvorištu. I to ne zbog teškog posla i daljine groblja, već potencijalne svađe pokojnika u istom grobu. Verovatno su za istoriju korisni i detaljni opisi narodne nošnje, kao i ostalih delova garderobe. Radnja se smešta u neke 70. i rane 80. godine, ali se proteže još dve decenije unapred, prateći kroz njegovog sina modernije vreme i nove generacije. Stara se čini kao poslednji Mohikanac koji odlučuje, uprkos svemu, da ostane gde je, iako mu materialne mogućnosti dozvoljavaju da se oceli. Čak i njegova žena Tala želi isto i pronalazi način za život koji je mnogo više nego preživljavanje. Način da se u prirodi ne samo uživa i muči, već da se iskoriste svi njeni bogati pokloni,
Dakle, da se u praktični život sprovedu moderne ideje kako da se iz prirode izvuče maksimum. Čak i Veličko, pored svih škola, želi biznis u divljini. I kao da kroz njega pisac poziva sve odbegle da se vrate. A želja da se ožive predjeli, obnove kuće, nastane ljudi u njima, daleko prevazilazi ljubavnu priču koja je u osnovi i nepresušanje izvor bola koji je u centru svega. To je onaj isti žal za mladost koji ključa ceo roman, a po nadahnuću ga približava koštani Bore Stankovića, čiji je u ostalom pisac i blizak rođak Kocu. Ipak, ovaj bol prevazilazi pojedinca. To je kolektivni bol, jači od prvog. To je bol koji junaka, čak uprkos individualnoj sreći, gura u nesreću. Jer Belčo, to jest Stabra, uprkos velikoj ljubavi prema čaši, nije alkoholičar. Ali je svakako neko ko u nastupu emocija teško može da se kontroliše. On je samo emotivac sa velikim srcem, koji pod utiskom prolaska kroz zapustele njive oživljava u sebi sveopštu tragediju i guši je čašom u prvoj krčmi. I to u trenutku potpunog zadovoljstva, što je sebi vratio talu i očekivanju deteta. I kao da mu jedna čaša nije bila dovoljna da uguši unutrašnji očaj, pio je sve dotle dok nije popio sve, i svoje i taline ovce. U kafanu nije ušao pijan, a s vrata je vikao: "Svirite mi izgubeno jagnje. Ima da me nema. Ako me ne dirnete u srce, sve ću vi iskoljem ko zajci. Ako mi od vašu svirku ne ispadne duša, ću vi scepim goč." Čak i posle više godina, njegova patnja se nije smanjila, iako je čašu nije gušio. Alkohol već dugo nije uzimao, jer je obećao tali. Tako on kaže da pati. Ali ne zbog onog zbog čega mu pati žena. Zbog deteta, novca, muža ili bilo čega sličnog. On pati patnjom epskog junaka, zbog zemlje i istorije, zbog asfalta. Belča više od svega voli, na svetu voli pesmu. Peva i kad je srećan i kad plače. Ona ga drži i njoj se predaje. A kad je čuje, ne može da odoli. Tu prestaje svaka samokontrola. A sa ovom osobinom on ima problem do kraja života. Strast da se sve radi neumereno, od žene preko alkohola do rada, ga je u poznim godinama i odvela u smrt. Njegova, za celu okolinu sramna smrt, za njega je bila samo jedan tren gubitka kontrole nad sobom. Ali se čini da to i nije jedini razlog. Ne bi rekli da je posledica zasićenosti životom, na što ukazuju njegovi poslednji govori. Čini se kao da mu je svega bilo dosta i kao da mu je svejedno što će dalje biti. Posle svadbe sina, u njemu kao da se otkačila neka dugo zatezana opruga, kao da je hteo da zgrabi život u jednom dahu koji mu je na vlastite oči izmicao. On je samo ljubavlju i pesmom lečio bolesnu dušu. Kad već rakijom to nije, njima kao jakom drogom pokušao da poništi izgubljene godine i vrati život na početni stepenik. Kada ga kadivka pita: "El si i ti zagorao kao ja?" Odgovori jasan: "Seks mu nije nedostajao. Pregoreo je, ali za život pokušava samo da leči neizlečivu bolest. Svoju ljubav prema čemerniku platio je sopstvenim životom, a unutrašnji očaj koji ga je pratio kroz celi život kao da je bio visoka cena." A pisac, naravno, iako govori samo o tome, zadovoljava crnotravska verovanja, pa Belčinu smrt objašnjava kao ispunjenje gradinog proročanstva. Tako je Belča okončao život burne mladosti, teškog rada, gotovo fatalne ljubavi prema tali i pustinjaštva i usamljenosti planine koju je obožavao. Samo je pesma znala sav čar čemernika i sav čemer isposništva. Pisac je delo nazvao komedija, jer vrvi od strasti i zavrzlama, humora i satire, čak i bajkovitosti. Njegovi junaci su domišljati, prirodno inteligentni i umejatni. Ali roman ima jako realistično tkanje koje je samo vešto uvijeno u čokoladni omot. U romanu postoji i socijalna priča. Priča o bedi, siromaštvu, seljačkoj muci i pečalbi, koja je mesecima ostavljala sela ispražnjena od muških glava i na žene prebacivala sav teret seoskog domaćinstva. Pisac koristi za ove jake žene izraz "Adamsko koleno", preuzet iz epskih pesama, a u roman uvodi i opis drugačijih običaja nepoznatih široj Srbiji, a posebno Šumadiji.
Odnos polova je posve zanimljiv. I žena i čovjek su nekako ravnopravni. Žena ni u kom slučaju nije počinjena, pa joj vlast koju ima dozvoljava i da tuče muškarca koji kriv. Tala je tukla Belču kad je popio sav novac, a on se nije branio. Ili se tuče zajedno sa mužem. Posebno su zanimljivi opisi takvih duela, puni strasti i surovosti, skoro do istrebljenja, sličnih letnim pljuskovima, ali i scene obostranog praštanja i lečenja povreda. Da su akteri ovakvih tuča živjeli koju godinu kasnije, gospodin i gospođa Smith bi im bili dvojnici. Najveći deo romana Belča sam priča svoju priču. Tek posle njegove smrti se pojavljuje nakratko pisac, da bi zatim preuzeo priču stari pečalbar Ćorča Klonfer. Belčo nije bio pečalbar. U pečalbu mu je otišla žena. On je bio suviše samosvojan i pošto poto hteo da istraje u svom sistemu. Ceo vek pijenje, poenje, ebanje i plakanje. On stavlja svoje reči u usta Ćorče koji je voleo sve što i on, ali je ostao bez svega, izvodeći zaključak. Ostajte ovde, bez obzira na sve. I da bi u pokoje i dalje uživao samo u kitkama i daždevnjacima, ako već nije mogao u ljudima, koje na kraju doziva, nabrajući stara srpska imena, ali koji mu se ne odazivaju. I da bi završio pesmom ponovo, da bi završnom pesmom ponovo pričao plakanje i cel vek plakanje. Šta reći na kraju? Pred nama je nesvakidašnje pojenje, koje pleni i fabulom, i poezijom, i humorom, i metaforom, i muzikom, i ritmom, i lepotom. E pa dobro, mi došli, zemljaci, da vas ovako nahvale, onda vam ništa drugo ne preostaje nego da se pokažete, tako. Da pocrveniš. Beše to i kad svi begaše u varoš. Niki ne je teo da se muči na zemlju. Samo ja i Tala ostado smo i crne srešnje gorčljive. Ovo je jednuš pustinjak, ali ja ću crknem za njega. Idem si tako i mislim, svaka zvezda na nebo je nečija duša. Kad čovek lipče, njegova se zvezda ugasi i padne. I više gu nema. Al' kvo da padne kad nema ljudi ko što imaše? I to što ima, sve se izali. Izališe se ljudi, izalila se deca, sve se izaljavi. Dojde mi da vijem. Kad se izvijem, lakne mi. I koji će ostane na ovu crnotravsku zemlju? Samo će ostane moja duša. Moja crna duša iz zeba od Ginežovi, odejeći preko Dževrljanku, zipajeći sospe i od rabotu, krv močajeći, čemernik, čemerga i zelu. Ne mogu bez njega, pa Bog. Eve, slezu upredene i reši da utepam neku rakijičku i da danem lečka, pa ću po onoj za koje sam pošal. Taman sedo u meanu, izna se daše svirači, i ja umre od merak. Svirite mi izgubeno jagnje, ima da me nema, eve, iljadarka. Ako me ne dirnete u srce, sve ću vi iskoljen ko zajci. Ako mi od vašu svirku ne ispadne duša, ću vi scepim goč. Svirite, kako smo se voleli ja i Tala, pa gu izgorite, zapalite gu, da vuca. A kad se istegnem, nosite me pod jerič, kude moju mater. Kuj izmisli pesmu? Kuj se seti kako da ti brgu iz čuka kesu? Blago si ga njemu. Pesma je bolest i ja gu pojem, a vi si gu svirite da s pamet lipnem. I otruse, i ništa ne vidim. Ovce i moje Italine popi u čukase.
iako mi nešto rekne, ima da gu nema. Ima mi noge celivuje, ima na trepke da odi, ispolela ja sve pare što ima. Pesmu ne izede, uapa me za srce, iako mi tala nešto rekne, ima u dan da progleda zvezde, ima se krsti s desnu pa s levu, ima da orati sa nas proma sebe, ima se otegne ko božićni pos, ima go zakopam, a svirači si iskaju još, i ja bi iskal pare da ima, a kad se osvesti, vidokvo sam urabotil i pokaja se. Ali posle je banje, nema kajanje. Zajeba me kapka, u kapku gu, a sad se vrnem dom, bez pamet, sa zboles i bez pare. Da me tala ne čuje i ne vidi mrtvosenog, na srce ću uleznem i ću se skapošem pored nju. Ulezo na prsti u kuću. Tala iščekrljila oči u mene pa vika, Bog te nakazao, sagli se dodi dom, uovija zaman, kude si cel dan i cel noć pijanico, sak te utepam, sak ću ti se napijem krv. Pa doba ti su kaj, pa me opet uči po grbinu jednuš, pa još jednuš, ja pado, ona me ritnu dva tri puta pa šljak, pa u guzicu, pa me zviznu u prnjku, krv, glinu, iščuka mi rnje, a ja miran, ko bubuljaška, kriv sam pa ću tim, ja ril čar vajdu, rodila se šteta, lome napravi, pa vika, jer ti kad te izela, pa reče ti ideš u predene da kupiš jedenje za kuću, na grobje ti ga nosili, i kam, kude je jedenje, kude su pare, kude ti je pamet? Zbrasi tala džopke i otide si doma, a mene zabole podbrudi, pa kopnejem. Taman na rani kuću i sipa jednu čašku rakijičku da se povrnem, kad etegu uz put tala, noge mi se ocekoš. Ja za kopač da voj pokažem kako se pije, koga će ona da ga lati u sta spičku, za manus kopač da gu lemnem, ona se ustra od stra, nemoj me tepaš, Bog me utepal, mati mi umre, pa dojdo ako hoćeš, ajde pomogni mi da gu opravimo. A mene kopneje nešto pod grudi, ne znam kvo, ma kako, pitujem gu. Pa taman zanesi leb i dokle nagreja crepnju, mati se nagrevaš na slance pred kuću, ja iskoči po još granje za na ognjište, odzrnu se na kudnju, ona se strkaljala na zevnju i umrela. Sak si nemam nikoga, kako i ti. E malke, malke, moja ubava malke, cel put do doma si bije, dojdom u njojnu kuću, ono od babu ostale tike koščetine. Ne je umrla, utepala se. Krv sve po kuću. Štuplava i sves i udarila s glavu u basanak i umrela. Još kebi si poživela, sad boji 97, ali već je s pamet počela da krateje. Tala vika, ajd go obanjamo i premenimo, pa ću si go zakopamo ovde u avliju. Će se svađaju s baštu, ako go otkaramo na mejane. Bašta ne je svadljiv čovek, ali nas je zadorica golema. Obanjamo babu, premenimo gu i zakopamo gu u avliju pod jabuku, kude je volela najviše da se di preko dan. Tala izneseš i šest na kičku, sipa i mene i njoj, pa popimo za pokoj dušu. Ja pojdo iz avliju, a ona me pita, će dojdeš li noćaske da se da im kujemo strame sa mu? Ja klimnu s glavu i pojdo si nekude dom. Čim zajde slance, ja se premeniko za sobor i pravo kude talu. Posedem kuvamo, ona iznese pečenu kokošku te večeramo, pa kršimo jadac, pa se oblagamo, na posledku me ona prevara skolači. Kad nešto potavan počeda tropa. Ja reko, Katerica. A tala vika, vapir.
Otkako su ljudi počeli da se backaju s injekcije, otakseva piripoti kaše. A moja matina je videla doktora. Tala me gleda u vrh oči pa vika, mož je tatko došal da vidi kude je baba Roska, kad gu nema na mejane. Pa ako je vapir, ja sam čul da se u subotu obleti grob s kućinu i opali se naokolo i vapir više ne možda izlezni iz grob. A još sam čul čoveku i se rodio u subotu i kuče, možda na dušu vapira. A u Mikinu vodenicu se u noć zbiraju vapiri da se denjkuju. Mene su jednu žđavoline brzile na raskrsje u neko dobo. Ponekad mi mir ne davaju. A u ognjište, a u naćvi, a pod krevet, a grebu po tavan. Sad se ukačim na tavan, baš da vidim kuje. Nemoj mi katala, će ga naljutiš pa će te snema. Ja sam se rodila u subotu da vidim. Pa li ja sam se rodila u subotu? Pa li ti će da ga vidiš? Kad ga vidiš, obikoli ga da ga uvatimo, da ni ne zadeva. Njega pceta u davu i samo tike jutrom najdešemo piti ište. I ja sam to i viđaljala. Ja se ukači na tavan, upali venjerče i ima kvo da vidim. Neveske koliko voliš. Ima lečke i goleme, ali ubave. Samo im se očila štu. Slezo dole i rekovo im, ja i ti smo đavoline, gore su neveske lom. Ona se malko povrnu pa reče, kad dojde u neke godine čovek obrljaveje. Aj što on obrljaveje, aj što i tebe obrljaveje. Tale, na sve se kanim da te pitujem, jel znaš ti da praviš mađije? Ma kvo me to i pituješ? Pa leve kvo, danaske kad beo ovdeka u avliju, ti držeše obrten u ruke. Pa kvo ti je pa to je obrten? To je jedna travka kad ispleteš venac od nju i kad progledaš kroz venac nekoga, ima se samo obrća po tebe. Taj travka obrten je zajebana mlogo. Kad nekoga stoji travku tri put obletiš, ima trči po tebe ko ovca na solilo. Bore, ajde, leži, ne uzrćaj se. Ja lego i prigrnugu i učuta se ko puganac u naćvi. Da ga jebem, kako sad ovo je da tu mlači? Ja zakovem tarabe, neki gi otkove, a nema koji. Da li je tvoja mati tale ili moja? El tvoj bašta, el moj? A može neki vapir, a? Otkovuje se samo, ne je dobro zakovano. More tale ne jeć lajna, ja li ne umem da kovem? Pa ja sam se od malečko igral s čukče tija, s jekseri, s mistrije, s blato. Ti li će me učiš kako se kove? Ću te izdeljam od buku. Pa čorčo, čoravi, poglej, pa ritnu s nogu u plot i sve mi poobalja tarabe. Lošu si gi zakoval, pa otpadaju. Znaješ mi ti, kurc. Znajem li, ne znajem li, ja ti jedno kazujem. Kad bi svaka bubaljka brala med, bumbar bi bil ko tele. Pa ti li vikaš da ja ne znam jak serda zakovem? Ja vikam da znaješ, a nećeš kako trebe, nego sve preko kurc. E pa ženo, čovek ostareje, pa očorabeje. Ti si skroz očoravel. Očuti se, ženo, je duš. Cel dan samo ti lomotiš. Ne umem da se očutim. Jedan minut. Ništa neće rešiš s očutkovanje. Ja sad imam pravo da oratim kvo oću i da te galatim i ne mož mi ništa. Mi smo muž i žena. Mi smo jedno. Razbiraš li? Ispale mi oči ako ne je takoj. Ti tražiš da ti očukam rogovi da više ne roveš. Te očukam kod raduška. Samo još jednu da čujem. More izedeš mi piču. E ne izdrža više, nego kako bu udariju tilinje, tako i boš umoglavi. Ona se jedva pribra, pa dokle se ja zamajas šiljenje kolci, popari me strelac. Popari me, pa me sve ošuri. Ali čutim si i trpim, čuti i ona i trpi. Kad zajde slance, ulezom u kuću, ona donese korito, turi ga uz ognjište cebanja.
Ja pridoću mu posipujem i posipagu, sve ću teški. Kad se ona obanja, ja izneso korito, rasipaga i turi vodu za mene. Kad se ja banja, ona dojde da me posipuje. Posipuje me i ćuti. Ćutim ja, ćuti ona. Večeramo ćutečki, pa se denku vamo do polovinoć. Niti s nikoga ne orati. Kada legnemo, ona vika, pa ko žio, ugasi lampu. O tuj noć reši da više nikad ruku ne dignem na talu. Da Bog da mi otpala ako go dignem. Da Bog da ne videlo belo videlo. Da Bog da me vremke izele. Ruke mi se osušile. A što da panti što ne je za pantenje? Neka panti samo Arno. Pa kad me ona utepa onak, ja to i da hoću da zaboravim ne mogu. O tak, ko džapro ide. I tako i bi. Tala laje, vetar nosi, kur mi čuje, samo vikam pal tako i si je i rabotim si po moje. A naš veličko ubav, pa pametan, kako se samo potpisuje s penjkalo, ko da je mnogo učevan, a tike je mala natura, će bude toj golem čovek, da viš kad orati bira rečovi, i belča toj videl pa mi vika, tale, pogledaj kako nije dete pametno, što misliš, na baštulije el na mater, a ja da ne penjavim crkladi, vikam, na baštune je, baš tamo pametan ko penjuga, ovolka penjužetina od čoveka, a ništa ne znaje. Dobro de, vika mi, ti ba ja gimne što znaješ, a još ti peruška zviri iz dupe. Kad si toliko pametna, ajdi izleči onu i kozu, nešto go i zelo pušta ljige. Ja voj prido i počedavoj bajem. Peru, peru, kvo pereš? Raspiram pauka, rasperi ga da ga nema, raspraga i nema ga. Dve mi oči, koza počeda pase, a belča vika, ova kuđa volinu još ne sam videl. Šće tebe, grada vračar, ti si ga zajebala. Ja ga prigrnu, pa si ga cunu s mojaš i černa u stav, ali ne to i tike da ga cunem, nego se ilke zataji. I poče se topim, njemu se grivča udrvi, turi mi ruku na njega, pa ajt, ajt, poza kuću u zvuku. E, nema poubalo jebanje, nego kad se sobe ruke uvatiš za buku, pa da viš, tri dana ne možda zberemo žir za svinče. Kako oni Bog zdade ovakvi alikvavi i kako oni sastoji, ne znam. A ja baka bi se ženila, oženila bi se s njega. Mali pusto ostalo i za neki trupci u garinu, pa me preseče kude polovinu, pa ne mogu da odim. A veličko došao pa mi vika, kako znaje travku, čitalu neku knjišku, da o toj lekuje taj travka. I šal, nabrao i vrzami oko mešinu, pa vika, nemoj sak da igraš staru pravku i polomku, nego čimo zdraveješ. Kude se pa seti od kolo staru pravku i od polomku, zajebano dete mlogo, pa si mi vika, moj stavro, ja sam diplomirao, eve, poglej, pokaza mi knjišče. A mati strauje, misli batalin sam školu. No ja sam učil da rukovodim, a ne da berem šipci. Pa ću si moj belčo na del napravim farmu, država će mi da de pare, i tu će se pa zabeleju bregovi solce, a ja ću rukovodim s radnici, koji će tu i rabotu. A kancelarija će si mi u Leskovac. Ovo i tvoju kuću ću oružan da liči na gradsku. Ima se banjaško gospodin, neće više miješ jajca u lavor. Će ti uvedeni i grejanje. Neće više cepiš trupci po garinu. No, da ne zaboravim da ti prenesem pozdrav. Pozdravite jedna polovnjača iz Popadisci. Vika, pozdravi baš tu. Ja i on smo se iskršili igrajeći staru pravku i polomku. Ja se posrami, pa kusturam se od bolež, a on se usminu pa vika. Čujem ja tebe kako cel dan lackaš, a ono pominjate draginja. Draginja? Čeke bre, ko ja to i beše. Gledam ga u vrlo oči da vidim laže li. Ustaći mu pomrtkuju, a on se usmivkuje, vika. Da te podsjetim,
Gledali ste pomračenje slance kroz začađeno staklo. Malko se ponagrbila, ali još te je ubava. Kako se ne sećaš, Belčo, podigni nogavicu na desnu nogu. Ja podigu? E viš, ovija bele, ovija zubi, to je te njojan džuma u apalu. A kvo si ti tam tražio? Pita ga. Isto kvo i ti. Ja prevrnu s moza. Ja sam s njojnju čerku u šemen. Kvo si ti s njojnju čerku? U šemen. Ja za tu i reč još ne sam čul. Kvo je toj? Lažemo se. A jebem li ti kitku, pa ja sam čul za neku od glasinu. Pa to je bilo. To je bilo i prošlo. A isti si ja, Semku, ti jebem. I tebe će nečio kuće da i cepi. A čio će, će se čuje. Dojdi po vam, viknuga. Što si se odolečio? On pride, ja mu savi šiju, pa ga cunu što god mu ga. Ajd ponovi što ću ti kazujem, ali brgo, ako ponoviš, ćaja si. Priripi ogenje izgore se, priripi se kiru ne poseko se, priripi vodu ne udavi se. On ponovi, a ja mu reko, e, toj su crnotravski pečalbarivi kali, kad su pohodili iz kuću u rabotu. Svaki je moral pred vrata da preripi lopaticu sa žar, sekiru sa sečivo na gor i stovnu s vodu. I ovija rečovi da izorati. To je držalo ljudi od raznih straovi, od đavoline, od padanje s levine, od vozila, od svašta lošo. Tako i će i tebe da čuva od svašto. Aj sad u zdravije i nemojte nečije đuma i cepi. Taman otvori vlašu i da navedem, kad žandar poza mene. Tvo toj piješ, mene ispade vlaša i puče te se stroši. Tale, majke ti ga nabijem, od tebe ne mogu ni da močam. A ona će, a nećemo takoj. Ako si obećali, zakleo se da neće piješ, sad nema ovam tam, će tu te pa gospod. Jako posran izlezo iz kuću i pojdo uz gabor. I reko sproma glave, od danas ne rabotim više ništa. Kad ne mogu da pijem, ne mogu ni da rabotim. A i starost me sapinja. Te postegni malko nija šrav da se ne odvrti, te postegni krov dok lene su počele kiše, te naklepa i kosu. Jedno posrabotim, čeka me drugo. Ne možda daneš. Evo, danas se ne jebem sa skakci. Kvo ti toj reče, pituje me džandar. Ne jebem se sa skakci. Ce jebeš ako me ne misliš da mreš, ce jebeš. Bore, slušaj, tale, nemoj više muža sa sukaljku da si pipnula, se posuče neka kanavka po njega, pa će mi držiš kurc. Oho, i će se posuče, pa se očari. Ne ali pa vej, nego uzni se kiru, pa pod kastri ovu i slivu, da ne pravi toliko ladovinu pod kuću. Posle pod kastri bučetija da pobrgo rastu, pa si ti pod kastri da jednuž zaličiš na čoveka. Kvoću, uzo se kirču i od toga kastrim. Cel dan mi propade u podkastruvanje slive. Jebem ti ženu, izgubi dan. Taman toj sraboti, te ga pamili cajac svika. Zberite i treščice, nek se osušu za potkladu. Kita i šišarke su dobre za potkladu. Pa podkladi ogenj da se lebi speče. A posle mi podkrati držalju na gvozdenu vilu. Mnogo je dugačka. Ja gu pogleda, ona podkusila suknju, pa ovo izleteli, on je ubavi kraci, pa podkusila kosu, pa gu na kolumu vala, pa došla nekako poubava od jutre. A moj grivča ripi i udrvi se, a bez drvenje nema je banje. Dojdi tale u pojatu da mi pridržiš lojtre, da izvadim golemu sekiru, na malečku se stroši držalje. Ona se zajedno pa dojde. I čim se savi preko kanate, ja guva ti od zad, pa kecaj, kecaj, pa još jednuš, pa ova koj, pa ona koj, pa od zgor, pa od zdol, pa stojećki, pa od spred. I tako ti takojvo i kaza, koji je čaja u ovoj kuću, ona će tera se ir s mene. A ona vika, ti kako stareješ, sve nekako mladeješ, kako te ne je sram, sin ti se ženi,
a ti mu jebeš mater. Mesto da praviš nešto pametno, ali za pametno treba pamet, ne li? Pale, izvedeš mi kurc. Ona se usmirnu i uleze u kuću. I je teku svadba. Preći kuplovi za pojaše i je teti ga gočni s golemu njivu. Dambe, lambe, dambe, lambe, ram, pam, pam, ram, pam, pam. Čuje se vrždanje. Jedan, dva, tri, četiri, pet traktora. Ljudi nas se dali, ubava odela. Pozdravimo se, iscelivamo, posedaše ispod krušku i poče pesma. Svirači usturaju i ja bržo za plavez i napravi pesmu. Pucaju prangije, glasinka se vije. Bočevi biju u stavrinu avliju. Tala podvriskuje, do Boga se čuje. Belča kolo vodi, malke što ne rodi. Pa šapnu tali, znaješ li tale kvo vika klarinet? Kvo, pituje ona, dal dirana, dal jok, dal dirana, dal jok. A goč tale, znaješ li kvo goč vika? Kvo, jok, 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 jok. A znaješ li kvo violina vika? Kvo, možda jeste, možda nije, možda jeste, možda nije. A trube tale vikaju, ima ravno tri godine dana, kako se ljubu veličko i zlatana. Zajeban si ti čičan logo, reče tala i vati se u kolo. A prijateljica što je ubava, a što je povela s nju neku ženu, lele što ima rutave noge, oči mi ispadoše gledajeći, pa jedva čekam da turi nogu preko nogu i jeduš vidot. Vido što niki ne je, vido što se ne vidi, vido me rak, vido pa od nevido. A čudavo je čovek umrl od avračke, zavalija padal s levinu i utepal se. Prijateljica vide kude ja zveram, pa me pita. Prijatelju, prepraljala sam kuću sama, pa mi se najerile streje, krovće se strine. Kad bi mogal da dojdeš da popritegneš majije, i malko tavan da pročešljaš. Prio što preću dojdem. I taman to je rekao. Ona je žena po drugi put prekrsti noge i ja vidio što vidio. Čaša mi ispade. Ja se obrnu da ni se oči ne sretnu, ali sretoše se. I ona se preliči, a ja se razbole. I osta smo do pred prvi petlovi. Neki otoše da spu, neki dremu pod krušku za stav, tala na tam, na ovam, samo šaštiko popadija po plevnju, prija se dižeće ide da spi, a ona je žena pojdeće moča. Ja brgo s njudavoj pokažem klozet tam poza kuću u buke, kad ona ne čučno, nego si se stojećki izmoča, čuseš li skanje ko na kladanac. Ja se presabra, presal do mise, odne zna, pa o to ugradim če, i pod prstivoj na bran najubave kitke. Mani pod vrzama ije, zadade se neka oblačina otkud planu, namrči se pa stade da puca. Prije i kadivka počeše da skolevaju, teće ni u tepa, teće ni odnese, kukaju u glas, a ja im vikam, bešte u kuću, sad ću ja da ga vrnem. One se pogledaše, i ja poče bajinsko bajanje kako me baba učila. Orle, orle, krstati brale, razvedi oblak po pustu goru zelenu, kude nema deca da plaču, svinje da grdu, goveda da rikaju, tam u pustu goru, kude nema ljudi, kude devojka 9 godine u crn pojas, crn pelen poviva. Ma ne je prošlo ni ovocko, poče se razjagluje, a oblak crn kod djavolina vrnu se nad zadu Bugarsku. Ma što je ovo je ovakoj, vika prija, ja u moj vek ovoj ne sam videla, ovoj ni grada Vračar ne mož, vika kadivka. Pade golema kiša tu i noć, stavra ne dojde dom, kude li je, niki još ne znaje. A
a somacinja se celo brdo, će pregradi glasinu. Ne provodi se, somacinja se zemlja. Projde noć, a talas još misli, kude se vapir potika, propado tražejeći ga. A mož je zalutao, čovjek se zamisli pa zaboraji putinče, pa otide trev u ostrozu. More on žmure čkitre, vavlja bajinci, oči da mu vržeš, on ciselo dojde preko čvrljanku i neće zakači ni jednu granu. To je možda bude samo, jel ga je izela zmija, jel kurjak, jel mečka, jel ga je djavolina omajala. Trepka li trepka tala, su ne puste crne ubave oči, sak se vidi s koje belču začoravila pa zaludela, strepkanje pusta potrepoljka. Žena ko tresak, tresa ga ubil da ga ne ubije, kude li se nadrndil na ovu islotu, tija tresokurina, tresomud, a jedva se dejani. A stavra cel noć leži pod bučeska divku, uvati ki kiša i tuj si prespaše. I evega pase povrća na njojne rutave noge, na njojnu lepotinju i mera tlak. Moji bojdaši pomreše, ja još ketrkam, trka čiča, ne podava se, snaodim se na kako i trkam. Kad divka ga kuraži, more čuti belčo, trnica mi projde kroz celu snagu, kad te vidio koliko si ubav boške. Toj mi izvede, toj si volim, o toj ću lipčem. I pa se ukači kad divka na grivču, i poče se dere ko da bu belča kolje, i belča ode dnuš iskokoli i udrveni se. Ćevlija na rakiju, ćevlija na žene, pa naletel na ćevliku, a ona ćevlika na onu i rabotu, i Bože me prosti upišorila ga. Sigurno je bila ozgor, da je bila ozdol ne bi umrl. Biće da je tražil dno, možda je na šal. Kad divka vikala primili cajci kad gu sopnuli, taman ga napipa i iskokoli. A kakvo je napipalne je rekla, belču našli mili cajci ispod buče, bil gol i oladen. I saraniše belču čutečki, i vrnuše si se dom čutečki, i čutečki si jedoše, i čutečki otoše svaki na svoju stranu, i čutečki pade noć, i čutečki si otide. Eve, za ovu mladiku vržeše mu junca, a sad pogledaj kolika je bučetina, pa ga sobalimo na zemlju, uvržemo mu noge, deda Mila uzme čuk, pa mu učukuje jajca na jednu maljicu, a junac samo rove, dokle se stoput ne preznoji, dokle mož si jezik da mrda. A ja se u džipkaše tam dole u dolinu, da ne je niki mogal da me najde, žal mi za junca, tel sam da ostajem vek. E sad hoću da se podsjetim na toj vreme, jeve sag obuvamo panci, što gi ponesu u torbiče, oduštavenu kožu svinjsku, smodre vrce i klašnjene češire i mikadu, i ci spimno časke na trlu, na del, u paprat, ci nakladem ogenj, pa ci zaprećem kompiri, ponel sam si sirence i rakijičku jedno stakle, pa kad se razbudim, ako me komarac izede, ću uštrkljam, pa u golemi šumar. Na malo ravnište se napijem vodicu, na onija ubav, studeni zvor, i ci posmatram planu, ostrozu, djerič, besnu kobilu, kukavicu, i sve dokle mi oči vidu. Ako ne ušušljavim rabotu, se vidimo, a ako ušušljavim, hvala vi što ste mi učinili za naš ubavi crnotravski jezik, da ga i na ovija i na onija svet oratite. Evo sad bi mogli da pređemo na potpisivanje knjiga i posle imamo jedan mali koktel za sve vas, je to tako. Drago mi je još jednom što ste u ovolikom broju došli. I puno vam hvala i mislim da sam pred vama još jedan ispit položio, jer
Pred vama je najteže govoriti poeziju i biti, zato što vas ne mogu da slažem, a druge mogu da slažem kad negde govorim poeziju po nešto. Ali vi ste baš ono izvorni, originalni. Hvala vam još jednom što ste došli. I bit će ovde knjige za sve vas. Sva sreća, imali smo opet dobre naše zemljake da pomognu izlaženje ove knjige. Tu je u prvom redu bio Veljko Dinić, zatim gospodin Boško Stevanović, Velja Stamenković, koji nije sa nama večeras, i tu je Danilo Nikić. Oni su bili sponzori. Nadamo se da će da ćemo još jedan deo tiraža odštampati za Crnotravsko veče 8. marta u Metropolu, kako sam čuo. 8. marta. Tako sam čuo da je 8. marta, ne znam. Eto, hvala vam svima, sad prelazimo na potpisivanje knjiga i malo druženju u Skopje. Thank you.